Zašto voliš da trčiš? Pa, zato što volim sportove i... Još? I volim da trčim. Jesi imao podršku drugara, roditelja? Da. Kako su te oni podržavali? Ste malo pripremali za takmičenje? Da. Kako? Tako što su me nagovarali da trčim. A da li bi se ti u buduće bavio trčanjem, s obzirom koliko sam mogao da vidim, zaista jako lepo trčiš? Pa, da. U školi fizičko voliš, redovno radiš? Da. Ko je najbrži u školi? Ja.